Uspeo je, bravo. Možda je lopta išla u aut, međutim bilo bi gusto. Prije da umiri publiku između dva servisa. Toko. 15, oba. Može da vrše korekciju. E, to je nedostajalo, idemo. Samo je bilo neophodno da se krene. Odio jedan nas da je na servisu, malo stekne samopouzdanja. Može i ovako. Dva forehand winera u poslednja 4 poena. I opet linija. Sada je sigurno bila linija za prethodnu loptu. Kako je besno Đoković sada pokazao besnicu Česima. Neće ovo u polje. 40-30. Podiže sada publiku na noge Đoković sa dva. Da vidimo sada. Break lopte! Sat i 18 je trebalo Đokoviću da stigne do prve break šanse. Nije dobro za njegovu koncentraciju, za fokus na igru. Odlično! Kaću loptu, mora da napadne. Bravo! Evo break lopte broj 2. Idemo! 5-3 je rezultat u drugom setu. Poklekao je Berdik sada. Nije izdržao pritisak. Tako je. Forehand na liniju i automatski set. Pozira sada za publiku na južnoj strani Novak Đoković na kraju sedmog gema. Pa sata i 21 minut. Kvalitet odigranog poena.
Dobra! 15 oba. Opa! 15-30. Sad treba slomiti protivnika. Sa tim se suočava Srbija danas. Opa! 15-40. Evo break lopti. Potrebno je to Đokoviću. Pernika tek od prošle godine počeo više da ga koristi. Da! 3 sata, 13 minuta. Jedan poen do izjednačenja u celom meču. Amerikanaca i Hrvata. Ali donosi Srbiji ostanak u igri. 4-6, 6-3, 6-2, 6-4. Revanširao se Berdiku za Wimbledonsko polufinale. Naravno, u tom meču je izgubio mnogo na individualnom planu i po pitanju ulaska u meč za titulu i finansijski, ali ovde je veća radost. Otrčali su mu zagrlje. Sada svi saigrači, osim Tipsarevića koji se sprema za istoriju.